Kancelarija Vlade Srbije za dijasporu i Srbe u regionu danas je na sastanku sa predstavnicima lokalnih kancelarija za saradnju sa dijasporom predstavila projekat Zaposlimo Srbiju. Projekat je u sklopu napora Vlade da poveća zaposlenost, da otvori nova radna mesta i da uključimo dijasporu u čitav ovaj proces, a ona je prva koja će moći da pomogne i koja će pomoći i ona je upravo lokalno i orijentisana. Naša dijaspora je povezana sa svojim krajem i mi u okviru projekta već imamo prve investicije koje su u opštini Brus, već se otvara fabrika za 50 novih radnih mesta i na proleće će zaposliti još 50 ljudi. Predstavljen je projekat koji se odnosi uglavnom na to šta se očekuje od lokalnih samouprava da bi mogli da učestvuju u projektu, a to je jedan zaista ozbiljan rad, jer dijaspora mora da ima poverenje da može da investira i da će imati sigurnost investicija, da će imati jednak tretman sa ostalima, da će dobijati po brzom i normalnom postupku dozvole za rad, da se neće povećavati takse, da će uopšte jedan primeren i normalan poslovni odnos postojati prema dijaspori. Takođe, očekuje se od lokalnih samouprava da ispune određene kriterijume da bi pristupili projektu. Verujemo da će oni, da bi privukli investitore, ponuditi neke povoljnosti.